Ćao svima, dobrodošli nazad na naš kanal i evo nas tu sa novim videom. I opet smo zajedno! Yeah! Ovo je novi video koji se zove Jedna reč, jedna pesma. Dakle. Jedna reč, jedna pesma koju smo već radili, samo drugi deo bilo je jako veliko zainteresovanje. Dakle, Tako da, hajde radi se o tome da ja kažem reč, ne da kažem pesmu i to je to prosto protosnost. Tako je. Jako je popularan ovaj challenge, tako da da, to ćemo da uredimo kao drugi deo. Hajde da oborimo i preglede i lajkove i sve od... Da oborimo rekord na YouTube-u. Tako da pritisnite to like dugme ako još uvijek niste i prijavite se na naš kanal. Možemo pređemo, znači imamo po 8 reči i sad ćemo ovako moramo... Hoću prvi. Ajde, prvo ću ja tebi reći jednu reč. Ajde. Ljubim. Ljubi da ljubim. Ljubi da ljubim, ljubi da ljubim. Koji si ti stavio? Šta? Ne sećam se. Znači, evo, pogodila si jednu. Dobro, ću sad ja. Ajde. Imamo 5 sekundi da pogodimo. Put. I svaki put kao da je posljednji... Ne, svaki put... 5 još. Aaa! Ja stavila pođi putem kuda idu Kukavice, kako sam pomašio, ajde. Jesi vidio neku pesmu, nisi? Ne. Dobro. Taksi. Ne znam njenu pesmu s taksi. Imaš pesmu koja se zove Taksi od Ace Lukasa. Ne znam. Pozovi taksi, nemam... Evo, od Ace Pejovića, dobra, aj ti. Nebo. To ona odraste. Ne, nisam na to mislila. Pogledaj u nebo, ne znam. Kiša lije, ima 10 dana, plače nebo moja draga, nestala bez traga. Koja je to pesma? Kiša lije, vrate. Bogdan Rajović. A imaš ovo, i svi kažu da je mrak, ja vidim iznad sebe vedro nebo. E pa to je odraste vedro nebo, Da. ali nisam. Ajde, lepi. Lepi moj. Dobro. A nisam mislio na tu. Sećaš li se lepi Grome grome moj? moj. Ajde ti, ali šta lepi moj? Lepi moj, gdje si bio kad je gorelo? Da. Kad je... Nešto. Ima nešto u tom što me nećeš Nisam mislila to, te dobro. laži. Na koji si ti mislila? Da li smo se ljubili samo ili još nešto bilo je tamo? U hotelu gde se ime na Ajde. ne zapisuj, motel, sanjam. Još uvek sanjam da smo zajedno. Sam stavio sanjam da si tu. Ko da Dobro, lene. ajde. Duboko. Duboko. Ne znam. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Ne znaš tu pesmu? Brate, Nino. Ko? Nino. Nemam pojma. Kako ne znaš pesmu, ja ne mogu da verujem. Leđa. I ta haljina bez leđa. Mislim da je prošlo 5 sekundi, ali je dobro. Ali, kako ide pesma? Ne znam, ali znam da ima haljina bez leđa. Ne znam tekst. Pa jebi ga, se računa ako ne pevaš. Pa nema veze, ajde. Zašto da te vređa haljina bez leđa? Imaš dodir leđa, o leđa, ruka ledena. Toše. Ajde da. Tvoja. Tvoja. Tvoja haljina na meni, večeras bit će s kim moja haljina. Tvoja haljina na... Tako ima nešto. Dobro, ajde. Ali nisam to mislila. Na koji si mislila? Košta me, košta života. Tvoja lepota i vodka na mom... Bol. Šta? Bol. Bol do ludila, ludila. Smislio ti se hrani mojim bolom. Vino. I ovo vino što tugu krije, tako. Nisam To je ono što smo malo pre pevali, mislim ono od Harisa Džinovića. Dobro, ali ne znam tu pesmu. Koju si ti mislila? I tako dođeš mi u san da ti još neću kako me baš kad... Ja još se vinom trujem A kako brate, ti ti ime posljednju reč nađeš. Ja, vene. Vene, nemam pojma. Ljubavi moja, to nije paranoja, ne osjećam se dobro, ja trovan sam tobom, još te volim, uzad tebom, Ti tečeš mi kroz vene. Ti tečeš mi kroz vene, to jače. Napijem. Samo hoću da se napijem. Ali nisam mislila to, ali brati, ja sam mislila da mi ljubav da se napijem. Ček, ne daj mi ljubav da se napijem, to odgocitaš. Ček samo sjetim koja je ovo pesma. Versace. Ne znam. Na meni znati Versace, ono me želim na svaki način, pali tebe, tu ću me nađati, kad se nađu, moraš me naći ko kraljicu grada koja folira. Brate. Briga. Briga.
Baš me briga šta, ne znam, lupa. Gledaj mene, tako igram, Baš i mene briga šta će reći ova ona riba da ti tako, to? Da, Malo kratko traje. da, hajde ček samo da vidim. Imaš tačno 4-4. I ti? Da, ajde još jedno dodamo kao za revanš. Ajaj. Može? Može. Amater. Ne znam. Ne znaš? Ne. Znaš to pa? Nemam pojma. Svi su za nas samo amateri, mi su glavni akteri. Ajde, hleb. Ni na zemlji, ni na nebu, ni na vodi, ni na hlebu, meni sam živjela tvoje ljubavi. Ja bez Šta je kasno? tebe ne mogu da živim. Oh! Kad je otišla tu? Još kad smo počeli. Koja kazna ti je? Nema kazna, ne može kazna. Da te lupi struja. Boli, brate. Imaš modricu. Da, lupila je struja. To bi bilo to za ovaj video, nadam se vam se dopao. Ako vam se dopao, Obavezno ga lajkujte, komentarišite, šerujte, subscribeujte se na naš kanal, delite ovo sa drugim ljudima, prijateljima, poznanicima. šerujte i upravo si to. Pokažite mami, tati, babi, tetki, strini, teči, sestri, bratu, drugarici, drugu. I to bi bilo to video, sve ću. Komši, aj čao. Ćao!